Dobar dan svima. Drago mi je da očito je uspeo naša ideja da ste u ovakvom broju se javili da biste čuli nešto što je stvarno aktuelno. Pozdravljam Irinu Stevanović, načelnika odeljenja u Ministarstvu financija. Mi se davno, mnogo godina znamo i sarađujemo tako i ja se zahvaljujem tako što ona ovde došla u Pirot da iz prve ruke od nekog koji najbolje zna u problematiku i koji učestvuje u izradi zakonskog propisa možete da čujete sve ono što je ona pripremila, a najvažnije po meni je da možete da čujete ono što vi želite da pitate. Verovatno iz ove oblasti, u stvari iz oblasti indirektnih poreza, ali možda ne samo oko ovog pravilnika. Tako da je to u stvari mogućnost koju nam je Irina omogućila. Ja želim sretan rad. Neću ponovo da se predstavljam, predstavljam me Dragan. Ono što uvek uradim na početku svog predavanja jeste da mi fiksirate u radno vreme uvek, da ćemo se potruditi da izađemo u susret i da iznađemo rešenje kako ne biste imali probleme, to je da 8701 broj 1, pa koleginice, zašto kolege, ovo je kažem prvo, dam prednost muškarcima na ovim seminarima, je prosto razloga što manje ih ima u ovoj našoj branši i što znači da je reč o nekim odvažnim ljudima koji su se uhvatili u koštac sa propisima, što je više, da kažem, svojstveno ženama, jer nas više ima u ovoj oblasti. Čini mi se da je danas goruće pitanje u zemlji Srbije kada je reč o poreskim